Najveća i najstarija fabrika otkovaka na Balkanu, Kragujevačka zastava Kovačnica, ponovo radi. Uz podršku fabrike Zastava oružje, koja je Kovačnicu pre godinu dana kupila iz stečaja, definisana je strategija oporavka i budućeg razvoja, a njenoj uspešnoj realizaciji doprinosi i situacija na tržištu na kome postoji velika potražnja za proizvodima ove fabrike. Zastava Kovačnica izvozi 50% proizvodnog programa, a preostalih 50% čine ugovori sa domaćim partnerima, pretežno za namensku industriju. 173 zaposlenih u dve smene, koje je prosečno 7 tona otkovaka, ali nije formalno jedini posao kovanje u ovoj fabrici. Od samog starta ubedio sam one koji su zaduženi za nadzor ovog preduzeća da moramo malo da menjamo profil delatnosti i da pokušamo da kroz modernizaciju alatnice postajemo finalisti, da ne budemo samo puki kovači i da isporučujemo delove i zapadu i ovde sa najtežim radom uz najmanju zaradu. Znači, uspeli smo da kroz investiciju iz sopstvenih sredstava kupimo nekoliko novih CNC mašina. Kako bi Zastava Kovačnica mogla u potpunosti da odgovori potrebama tržišta koje prepoznaje kvalitet, planira se uvođenje prve robotizovane linije na kojoj će biti angažovano 20 radnika, 4 sa iskustvom iz redova zaposlenih i 16 novih mladih ljudi. Ova linija, čiju će nabavku finansirati država, imaće ulogu profitnog centra, kojim će biti zagarantovana perspektiva Kovačnice za narednih 10 godina. Njenim instaliranjem nestaće strah od zastoja u proizvodnji, starosti opreme i eventualnih povreda na radu. Mi ćemo stvoriti uslov da sa investicijom koja je nekde oko 1,5 miliona evra obezbedimo profit, odnosno poslovanje u vrednosti od 4 miliona evra i profit od 500 do 600.000 evra godišnje. Znači, vratiti za 3 godine ovakvu investiciju je zaista u ekonomskim aspektima za respekt. Znači, mi sa velikim optimizmom i verom očekujemo prvi taj ugovor sa namenskom industrijom, sa jednom od preduzeća iz namenske industrije, koja će otvoriti realizaciju celog tog projekta. Menadžment Kovačnice trebalo bi krajem avgusta da otputuje u Austriju u uzvratnu posetu potencijalnom poslovnom partneru iz te zemlje. Očekuje se da će tokom boravka u Austriji biti ugovoren posao vredan 1 milion evra, koji će biti realizovan naredne godine.